Tchau. Vive Bond. Rocca manno dietro. Ciao, c'è. Ciao, Meccane. Come faccio a fettarlo? Devo essere un ultra negozio. Ама где су остали? Који остали? 34 члана број група је. Шта нема? Не, 34 нема. Ви не гледате, брате, гори, не улазите да видите који су тамо људи. Ја у сваку групу коју ужем, кад им 5 људи које не знам, ја пола тога то не објављујем, ни не серем, ни не пишем ништа. Заврзи, не гледам. Кажи? Шта си тео да кажеш? Сагри си за качкета, е? А речи, речи. Дал си ја или не си јао? Пали из джепа, е? Има дани? Сјема. Ово је било боље да има бикану лице. Sada ćemo biti večeras na YouTube, onda idemo u 20. Neće! Neće! Šta smo se srali? Belivuk na slobodi! Belivuk na slobodi! A ujema! Evo ga ne buje, Ben! Deda, okreni kameru, deda! Deda, okreni kameru, ne bitno! Čekaj, brate, viš šta je ljudi, ej! Što se čuje, sve živo! Ba, da! Jo, jebe ti djevo, majo! Let's go, Billy! Ti na retrovizore, jel? Čekaj, da gaciš! Sada ti ja nešto me pitan, da! Ne, sad se ga najbali, ovo su sad dokumente, evo ga. Čekaj, vrevate, vidi ga nebica što sedi. Alo, majmune! Čelavi! Dođi vamo! Sjedimo jedan brode. E bro, šta je sa glupom štiko? Kaže, ne znam brate to... Rekao, šta bi bilo? Šta bi bilo kad bi vidio to? Evo ga ima, ne? Sad ja. Kaže, Andra ne radi, šta ne radi, sad ću da imam. Sad, druži, svi su se javili. Momentan. Ajde. Još se ja čudio ko je palo na pamet da napravi konferenciju. Da, pola njih nije bilo sad. Nisu se javili. Na dva lista sam. Da. Neće se javili. Ovo još radi. Daj, evo. Kako se gasi ovo? Kako sad izaći? Andro, izađi, ti si ostao! Ljude, ne remeno. Da. Dobre, prisluškujete, brate. Brate, što sad ovo stoji ovde, gledaj? Šta si uradio, jel? Daj, prekini vezu. Ko je zvao, ludaci? Ja sam zvao. Vaja! Prekini vezu, jel? Jo, vi stvarno ostalo upaljeno. Ove jebote. Ovo je još pojede. Nisam čuo ništa vaša. Ali nije jasno kako. Evo, prekini. Ne? Dobro da se setio. Da. Dobro da si ga stavio u džep. Čekaj, još ide. Ne, bro, ne mogu da prekinem vezu. Ne mogu prekinuti se, gledaj! Ja sam ugasio što mi je pravilo. Čekaj, gledaj ovo. Šta mu fale biti? Evo, valjda, nije, i dalje. Pa mogu da se zvane ovdje ugara. Baš u Mercedesu što radi, pa da mi skim. To mogu se dobiti, gledaj. Nema. Kad si prekinuo? Evo, Dimana ima! A? Ti si prekinuo, jes? Ha, uđi! A neko mora, ne, moraju svi da prekinu. Ajde, ću uđem,
ne prekinuti. Krto! Da, 4 minuta. Sjebali ste sve, brate. Dobro, ako mene završim poziv. Poziv u tako, druže, kuću pogazi joj. Pazi, trenutni poziv, da ide. Da slušali ti tu? Pa vidi koliko ima. Pa dobro, brate, da slušali. Šta ste radili, bre? A ne, ovo je kod njih ostao aktivan, razumiješ? Neće prekinu. Da prekinu, brate. Oni su se javili, nisu prekinu. Taj prekin, jebem te usta. Evo. Ne pojde. Evo, prekine. Znači ja sam tu na svoju. Ovo, restor posle terapije dalje gori. Ocenite kvalitet, loš. Shit! I brate, dođete malo vode i izmešajte. I što rukavice, matori, ja vam pežava 206 malogercea. Napunemo, brate, kvaki skroz rame, kako mi ventilaciju, sve. Sve ne trpaju, brate. Jo, kad je motor izgledio, pao u hjepek, brate, i hjepek. Pa i ovu... Mi se gledali vidio. Svetli crveno, samo da vam kažem. Evo ne bih, ja? Au, Bože, mir. Sve svetli crveno, samo da vam kažem. Robija, robija.